za autora uvek najbitnija komunikacija sa publikom. Tako da, ili da predstavite svoje delo ili da dobite neku povratnu informaciju i ja volim da se svećam sa njim. Ja sam prvo 2004. Izdala knjigu pesama Tamo u životu, onda sam 2012. izdala Isidori Šal, to je zbirka kratkih priča, zapravo 11 ženskih lirskih ispovesti, koje je svoje drugo izdanje doživjela evo, ove godine takođe i u maju ove godine izašla je ona treća knjiga, druga zbirka poezije, za izdanje Mladenovačkog presaka. Na jednoj od promocija Isidorinog šala pre par godina moj prijatelj filmski reditelj Goran Marković je rekao da je to u neku ruku, iako govori o 11 imaginarnih ili žena iz literature ili žena koje su postojali, zapravo autobiografska knjiga. Zašto? Zato što ona pokazuje negde moj izbor. I svaki umetnik, bez obzira koliko se trudio ili se ne trudio ili to radio prosto iz sebe, koliko pisao ili glumio ili svirao, bez obzira koliko on želeo da dopre u lik nekoga drugog, ono i dalje sija, ali su bili zraci malo skraćeni. Ono i dalje topo, ali prosto ne može da se izrazi kako je to. Uopšteno rečeno, može se reći i na nekom globalnom planu, to je današnje vremena nisu teška su vremena i savremeni čovjek je opterećen brojnim situacijama, u globalu i nekom otuđenošću i ovim savremenim brzim svetom, a i na našem nivou, jel, tranzicija i nije lako živjeti. A s druge strane, uskraćenost umetnik sam po sebi, koliko god nosio tu neku crtu na moru, nešto da veruje da bi bio umetnik, toliko je on bazično nesigurno. I onda se uvek negde preispituje i ta neka spoljna situacija možda samo to potencira i to može da se izrodi ili nekim padom ili možda nekim usporom, odnosno da iz te neke nevolje izvuče da ne mislim. Ravnoteža je zapravo u životu uspostavljena. Nikada ti tasovi ne stoje konstantno sve vreme tako, nego je to jedan dan ovako, drugi dan ovako i to je umetnost uspostavljena, jer ravnoteža u životu jeste na neki način umetnost i to je ta neka budnost, kao mnogi filozofi su pričali, da budete budni za svaki dan, to življenje u trenutku, da baš sam malo pregovorila o tome da je bitno zadržati to neko veće čuđenje i prema svetu, tu neku izvornu radost bez obzira na neke teške trenutke i onda u tim nekim optimističnim momentima, u tim nekim malim ljudskim stvarima, kontaktima sa drugim ljudima, naći to neko i sidro, a Boga mi i neki cepelin koji će vas izgledati. Svi koji su čitali moju poeziju, iako ja govorim možda o nekim problemima i melankolijama i tugama, da su moje knjige zapravo optimistične. Verovatno zato što ja sam nekako u prirodi, koliko emotivno, koliko i vedra osoba i mora sve da se gura bez obzira dalje. Tako da se to verovatno i u poeziji, i u prozi, bitno je završiti to nekako malo srce, makar ono.